nastavljamo najgledanije jutro Srbije i regiona, jedan od najviralnijih klipova na društvenim mrežama. Bilo je juče kada sam poljubila zastavu. Treba je ljubiti svaki dan. Prošli put mi je bila s druge strane. Lakše mi je kad mi je s druge strane, kad mi budete postavljali. Od sada grb mora tamo da mi bude. Ja je ljubim svako jutro kada dođem ovde. S jedne strane je zastava, ona će ovde ostati, a s druge strane je ovaj krst koji nas štiti od svega zlog. Jeste da ne ide baš uz ovaj dekolte, ali vi znate da ja nisam neka klasična vernica. Ja verujem srcem i verujem dušom i svojim delima i svojim mislima koje su čiste. E sad što nekad malo sam grešna u smislu mog oblačenja, nemojte da mi zamerite, ipak sam ja samo čovek i nisam svetica. Najvažniji je vaš krst ispred vas. Što je ovo, Makarije? Postavljeni anđeo koji kažnjava Bog ili satana u ženskom obliku? Ne, oče, Leontije. To je što bi prost narod rekao. Dobra stisa. Messi, Messi, neće ništa ti škoditi.